Nastavljamo sa emisijom. Generalni pokrovitelj i dalje RD Inženjering Požarevac. Premijera emisije sredom 22:30. Reprezni termini su subotom i nedeljom od 18:00. Sve više onih koji nas prate i dalje. Ja sam Miloš Stojković, teolog i verski komentator. Moj i vaš današnji gost, večerašnji gost, jeste Miroslav Pavlović, najmlađi politički lider još uvek u Srbiji, moram to da kažem, i predsednik Narodnog slobodarskog pokreta. Miroslave, stali smo kod tih prestrojavanja, dakle, gde ćemo mi, kako da se odbranimo? Pa od naše elite, pre svega političke, naravno i svake druge, kulturne, sportske, naučne, verske itd., zavisi da li ćemo mi u ovoj složenoj igri, dakle, kada mi treba da kažemo, ljudi, mi smo ugroženi bezbednosno, ako ostanemo u poziciji kao je danas, ni tamo ni vamo, onda ćemo imati problem sa obe strane. Ukoliko čvrsto se ukopamo u poziciji vojne neutralnosti, što je sada kratkoročno jako bitno, sa idejom da pregovaramo o zajedničkoj bezbednosnoj evropskoj politici. Tako da zajedničkim snagama i Nemci, i Srbi, i Mađari, i Francuzi, naravno i Rusi, branimo Evropu. Naravno, braneći sebe. Jer znate, mi sad, znate šta vi imate tendenciju u srpskom narodu? Da kažu, pa šta mene briga za Nemačko? Pa nije ni mene briga, kao što nije ni njih briga za nas. Međutim, šta vam je logika zajedničkog interesa? Da bi terorista došao do Nemačke, on mora da pređe preko Srbije, obzirom da mu ruta prolazi preko Srbije. Da bi šiptarska mafija došla do Nemačke ili Francuske, ona mora da pređe preko Srbije, ali ruta jedina ide preko Srbije. Da bi beli džihad iz Bosne došao do Nemačke i zapadne Evrope, on mora da pređe preko Srbije ili Republike Srpske, što je meni svejedno. Dakle, mi se prosto nalazimo na granici. Kao što je nekad kada je Turska kretala Osmansko carstvo u ekspanziju prema Evropi, pa ona nije mogla da dođe na drugi način nego da pređe preko teritorije Srbije. I mi nismo mogli da kažemo nas baš briga za to jer prelaze preko naše teritorije. Ugrožavaju i nas. Dakle, mi konačno moramo da sebe definišemo gde se nalazimo. A mi se nalazimo u Evropi, mi smo evropski narod, stari evropski narod, stara pravoslavna hrišćanska civilizacija. To nam je definicija. Mi se danas možemo braniti od nečega što je podjednako protivnik i Srbima, i Nemcima, i Rusima, i Francuzima, i Mađarima, svima, tako što ćemo zajednički delovati. NATO pakt nam je zajednički protivnik, njegovi satrapi, njegovo oružje u rukama nisu više samo avioni, tomahavci i ostalo. Ne, mnogo više su im oružje. Beli džihad, teroristi sa Bliskog istoka i šiptarska, delom crnogorska mafija. To su njihova oružja kojim oni jedu suverenitet Srbije kako bi preko naše teritorije nesmetano izvozili oružje, ljude, organe i sve ono što rade već dugi niz godina unazad. Naravno, njihov krajnji cilj je Zapadna Evropa. Zašto Zapadna Evropa? Zato što tamo imaju svoj veliki interes, upravo zato što ta Zapadna Evropa pokušava se iščupa iz njihovog zagrlja. Dakle, na tom nivou se politika danas mora voditi. I danas je bezbednosna priča pojesti sve druge priče. Znate, vi kad ste ugroženi, ti to dobro znaš, obzirom da dolaziš iz područja koje je ugroženo, i ti možeš da budeš ekspert, da odeš da držiš predavanja na bilo kojoj školi bezbednosti u Nemačkoj, Francuskoj, bilo gde. Pa ti imaš lično iskustvo, dakle oni nemaju ni 100 godina, nisu ratovali ni sa kim. Ne znaju šta znači ta vrsta terorističkih akata. Ti to znaš, ti si sa time živo, pa mi sa time živimo svaki dan. Mi to znamo i razumemo. Nažalost, deo srpske opozicije ne živi sa tim. Pa ne žive zato što ne razumeju. Nije odlazio u enklave kao ti i vaši saborci na prostoru Kosova i Metohije, ali su zato dali sebi zapravo da govore Srbima, izađite, ne izađite na izbore, uradite ovo, uradite ono. A to je to razumevanje politike. Kao što ti, ako se isključiš iz političkog života, primjer izbora na Kosovo i Metohije, dakle, mi možemo da guslamo o Kosovu vekovima i trebamo da guslamo, zato što nam se na taj način ono čuva u kolektivnom sećanju i u kulturološkom, pa i u genetskom kodu. Ali realna politika podrazumeva da ti svakodnevno radiš da zaštitiš svoje stanovništvo. Pa da li neko normalno misli da Srbi kada su otišli po Čarnojevićem sa prostora stare Srbije na prostor Vojvodine, pa oni Srbi koji su tamo preostali, uključujući tvoju porodicu i hiljade i hiljada porodica, pa mislite da su oni tada prestali da žive ili su nastavili da se bave tadašnjom politikom, odnosno preživljavanjem?
Kako god je tada bilo moguće. Pa naravno, pa mi sve vreme treba da radimo u domenu mogućeg. Pa zamislite sad da je Čarnojević otišao i srpska elita tada i rekla kogod na Kosovo i Metohiji sarađuje sa tada Turcima ili kogod je bio dole, taj izdajnik i tog isključujemo iz naroda. Pa mi ne bi nam ostalo ništa. Pa to je ono što sada... A to znači da nam kreteni vode nacionalnu politiku. Korisni idioti vode nacionalnu politiku. Pritom ti koji, govorim na patriotski deo prvenstveno, ja se ne libim, ljudi duboko su Srbi sa Kosova i Metohije razočarani u zaista uvredljivo i neumesno ponašanje lažnog patriote Boška Obradovića. Mi dobro znamo njegove manire, te lopovske, mogu slobodno da kažem, ali su razočarani i uvređeni svi Srbi sa Kosova i Metohije da se ponovo drznuo taj čovek koji ne zna ni gde se nalazi jedna srpska enklava na prostoru Kosova i Metohije, da im govori ako izađete na izbore, vi ste prekršili Ustav Srbije i vi se priklanjate, kako oni kažu, Arbanasima tamo na prostoru Kosova i Metohije. A čovek sa troje dece nikada neka pošalje svoje dete u srpsku enklavu na prostoru. Ma prosto mi trebamo da počnemo da razlikujemo politiku od epike. Epika je potrebna. Mitološki pristup je potreban. Ne u politici, u svakodnevnom životu. Ja se isto duboko ne slažem sa Vučićem kada on pokušava da objasni da mi treba politiku da svedemo sa nebeske na zemaljsko. Pa to se s jedne strane podrazumeva. Ali nemoj da narodu skidamo iz svakodnevnog života kosovski mit kao takav. Jer kosovski mit nije politička stvar. To je samo Ološ u jednom periodu iskoristio za politiku. A kad kažem Ološ, onda to je 99% političke scene i danas i od pre 30 godina. Dakle, to je zloupotrebljena stvar. Dakle, mi nju ne smemo da izbacimo iz svakodnevnog života. Naprotiv, mi treba da je pojačavamo u svakodnevnom životu. Pa nama bi u školama prvi čas trebao prvacima da počinje sa pričom o Kosovu. Jer je nama priča o Kosovu dubinski, strateški, identitetska tema. Temelj za sve naše borbe svetovne. A onda dalje, ne možemo, sa druge strane, kada deca to nauče, ne možemo da im objašnjavamo da je borba za, na primjer, Trepču ili Obilić guslarska priča. Ne, to je čisto pravna, politička, ekonomska, bezbednostna tema. Borba za opstanak tih stotinak i više hiljada Srba koji žive na Kosovu i Metohiji, ona je takođe dnevna politička stvar. To da li će glasati na izborima lažne države Kosova, pa to je najmanji problem. Oni treba da ostanu kao zajednica. Pa evo uzmimo, ja stalno navodim primjer Mađara. Pa Mađari već 100 godina žive u Srbiji gotovo u neizmenjenom broju. Nisu se asimilovali. 100 godina van svoje matične države. Žive u Rumuniji milioni Mađara. U Slovačkoj milioni Mađara. Čak je, Mađarima je nekad Bratislava bila glavni grad. Njima je, dakle, deo Slovačke nešto kao što je nama Kosovo i Metohija. U nekom tom smislu vezanosti za teritoriju. Pa nisu izgubili narod. Zašto? Zato što država njihova kroz kulturološku, identitetsku i svaku drugu politiku podstiče narod da aktivno utiče u političkom životu zemlje u kojoj živi. Ona je povezana sa maticom, naravno, ali vodi politiku države u kojoj je. Pa mi treba na njih da se ugledamo. Pa zamislite vi sad kad bismo mi se podvodili politikom šupljeglavaca koji kažu i Kosovo i Metohija ko učestvuje taj izdajnik. Pa isto bi mogli da kažemo za Crnu Goru. Pa da li je Milo Đukanović bolji od Hašima Tačija? Ništa, isti su. Pa šta znači, kad Srbi učestvuju na izborima u Crnoj Gori, onda su i oni izdajnici. I Crna Gora je deo Srbije po nekom patriotskom tom shvatu. Pa naravno, pa mi moramo narod da guramo da bude deo političkog sistema. Mi moramo da postičemo narod, pa mi moramo da postičemo Srbe u Austriji da budu deo političkog sistema, jer na taj način mi dobijemo svoje predstavnike. Pa da li vi znate koliko vredi jedan, evo ja ću ga pomenuti, iako možda će mi zameniti što ga pominjem u emisiji, ali nema veze, Konstantin Dobrilović. Čovjek koji je pripadnik Štrahe ove partije. Koliko je on potreban Srbiji? Koliko je on potreban srpskom narodu? On je lični prijatelj zamenika gradonačelnika Beča, njegov šef kabineta, sada njegov kum. Pa zamislite kada bi 200.000 Srba u Beču koji živi, barem 100.000 ima pravo glasa, svi bili uz Konstantina Dobrilovića i glasali za Štrahevu partiju. Pa mi bismo imali ozbiljan uticaj i u Beču. Shvatate, znači naši ljudi, evo krenite od banalne stvari, koji odlaze da žive i rade u Beču, bi mogli da imaju bolju prođu.
Pa mi o tome ne razmišljamo. Dakle, niko se u Srbiji ne bavi time. Mi se teorijom bavimo više nego... Mi se bavimo, pa ne, znate čime se bave? I to demagogijom. Neuki ljudi se bave samo demagogijom. Neuki ljudi, kada ja, ti demagozi, kada ja sada dođem da pričam ovde o evropskoj bezbednostnoj politici, oni će odmah da kažu, evo ga, podržava Nemce. Evo ga, pa stani bre čoveče, o čemu pričate, pa daj da nađemo logiku nacionalnog interesa. Da vidimo gde smo, šta smo i gde želimo da završimo. Da bismo opstali. I to je, pretpostavljam da ćeš mi oko toga pitati, dakle, mi smo nedavno izašli sa jednom narodnjačkom platformom. Kao jeste, ide... to je ono što je moje sljedeće pitanje bilo za tebe. Dakle, formirana je na neki način i neka buduća možda koalicija, sada potpisana o zajedničko delovanje sa gospodinom Draganom Jovanovićem. Inače, ti imaš političku saradnju u aktivnostima sa Narodnom mrežom koju predvodi Vladan Glišić. Jedan od predvodnika Narodne mreže je Vladan Glišić. Tu je, dakle, Narodni slobodarski pokret sada. Vidim sada Dragan Jovanović. O čemu se radi? Pa mi smo došli na stanovište upravo, sada probam da sublimiram sve ovo što smo pričali, dakle, na stanovište da smo mi sada u podeljenoj atmosferi koja je sad još više nego ranije. Evo, ja sam probao 5 godina baveći se politikom, pokušavajući da izduvam taj ventil podela. Trudio sam se i na prethodnim izborima to da radim prošlo kako sam prošao zbog toga politički. Ali ne žalim, naravno, zato što mislim da sam uticao na to da se ne pobijemo na ulicama, jer ovde se to priprema, podgreva, stalno navodi kao jedna od realnih opcija. Dakle, šta smo mi zaključili? Da je politika borbe za opstanak Srbije kao države i Srba kao naroda danas mnogo važnija od bilo kakvih ustaničkih varijanti. Jer mi danas nemamo snage za ustanak. Mi smo 804. pod Karađorđem imali snage za ustanak. Biološke, ekonomske, vojne i svake druge. Već 815. godine pod Milošem nismo imali snage za ustanak, ali smo imali snage za diplomatiju. Pa smo se bavili diplomatijom. Obrenovići nisu ratovali. 100 godina su se bavili diplomatijom. Znači, ima nečega i u diplomatiji, odnosno politici, nečega u ustanku. Mi sada nismo kadri za ustanak. Protiv koga da ustanemo? Šta da udarimo sad mi da jurišnemo, da ubijemo naprednjaki ili naprednjaci nas? Ako je to podela u društvu, je li to sad prave? Pa to su isto naši ljudi. Znači, sad je nama vreme da se bavimo borbom za opstanak. Zato smo napravili narodnjačku platformu. Sličnih političkih grupacija. Dragan Jovanović sa njegovom Boljom Srbijom, političkom strankom koja će za par dana imati svoju osnivačku skupštinu, sa jedne strane Narodna mreža, s druge strane Narodni slobodarski pokret, s treće strane. Svi mi baštinimo ideju narodnjačke politike. To je ono što je bila politika koju je predvodio Nikola Pašić u 19. veku, komunisti u 20. veku, delom socijalisti, čak delom svi pomalo, ali je zamrla ta ideja danas. Nažalost, danas narodnjačka ideja je pod pritiskom ovih mundijalističkih pogleda na politiku lagano zamrla. Narodnjačka ideja je upravo to. Niti je levica, niti je desnica, nego je narodna ideja kao takva. Borba za narodni interes. I mi smo prepoznali ove 3 organizacije da možemo oko nekih ključnih tačaka da se dogovorimo. Jedna tačka je zaštita bezbednosti, ovo o čemu sam pričao. Pa to je sada ključna stvar. A smeta li što je Dragan Jovanović deo vladajuće većine? Ne smeta, to sam ja i rekao na konferenciji za medije. Znači, mi smo i što će glasati verovatno za Anu Brnabić. Ali ovi 6 tačaka koji smo mi definisali je nezavisno od dnevne politike. I mi smo se dogovorili da on sa svojim kapacitetima, sa time što podržava vladu, mi što smo opozicioni, pa to ima svoju težinu, s druge strane. U lokalnim samoupravama, bilo da smo opozicioni, bilo da smo na vlasti, da pokušamo ti 6 nekih tačaka koje smo definisali, da provodimo zajedno, da pokažemo da politička platforma kao takva treba da bude osnova za nekakvo buduće objedinjavanje. Da li ćemo mi biti neka buduća koalicija? Najverovatnije. U zavisnosti od toga kad se izbori raspišu, da će biti samo ove 3 partije ili će biti 10, potpuno nevažno. Ali ćemo znati na kojim principima se okupljamo. Naši principi su, kao što sam ti rekao, ne ideja ustanak po svaku cenu, nego borba za opstanak po svaku cenu. I zato smo rekli, bezbednosna politika, pa to mora da bude zajednički imenitelj svih ljudi koji se politikom bave. Ugroženi smo Šiptara od crnogorske mafije, od terorističkih akata. Ugroženi smo od NATO pakta. S druge strane, male sredine u Srbiji, pa to je pogrom. Dolaziš iz male sredine iz Paraćina, ja dolazim iz male sredine. Kako žive ljudi tamo?
Naravno. I ono što sam sve veće animoziteti, sve veći problemi i tako dalje i tako dalje. I zato smo mi rekli, hajde da na bazi nekih ključnih političkih tačaka, borbe pre svega za suverenitet, borbe za opstanak običnog čoveka, za opstanak tu gde je rođen, tu gde živi, pa da mu se tu prinese i infrastruktura, i radno mesto, i mogućnosti koje mu rodni kraj daje. Da nemamo unutrašnji egzotus, pogotovo da nemamo egzotus ka napolje. Da probamo da vodimo aktivnu pronatalitetnu politiku. 40.000 nas se manje rodi nego što umre. Pa možemo mi da pričamo šta god hoćemo o bilo kojoj politici. Dok Albanaca ima koliko ima, dok im je prirodni priraštaj preko 6, dok su im broj godina 23, a nama 1,4 deteta po porodici i prosek godina 43, mi ćemo biti slabi. Dakle, mi moramo na biološkom nivou da se izborimo, naravno i na svim drugim nivoima, i zato smo mi rekli, neke stvari su izuzete iz dnevne politike, radimo ih zajedno, bez obzira da li podržavamo vlast ili ne podržavamo. Samo na trenutak, pošto smo na kraju emisije, da pomenemo i vašu tribinu koja je nedavno održana u Beogradu kao početak za kampanje za lokalne izbore u našem glavnom gradu. Održali ste nedavno tribinu. Naša kampanja je u tome atipična, imajući u vidu da smo mi možda jedan od retkih, ako ne jedina partija koja nema sedište u Beogradu. Dakle, ima ih. Partija Dragana Jovanovića ima sedište u Topoli. Na primer, sada, Palme u Jagodini. Sada se osnovila. Ali da kažem, jedna smo od retkih partija koja nema sedište u Beogradu i koja je to naravno svesno uradila i koja želi da utiče da animoziteti koji vladaju između ostatka Srbije, da tako kažem, i Beograda kao glavnog grada se smanje. Jer znate, imate tu politiku da svi tvrde da je Beograd povlašćen, da ovde ljudi bolje žive, da je ovde životni standard veći, da sve pare odlaze u Beograd. Znate već kako sve sredine okolo pričaju, često i sa pravom, da se razumemo. Ali mi od toga ne pravimo separatističku politiku. Mi smo izašli sa kampanjom Beograd je Srbija. Slično kao što je kampanja Kosovo je Srbija. Zašto smo to rekli? Zato što postoji velika potreba da se Beograd vrati na ono mesto gde on mora fizički da bude. Sem što je glavni grad, on mora da bude i centar svih kulturoloških, ekonomskih, bezbednostnih, političkih i identitetskih procesa u srpskom narodu. Dakle, podjednako Beograd mora da bude glavni grad i meni u Novom Sadu, i tebi u Paraćinu, i onom čoveku u Banja Luci, i onom čoveku u Kninu, i onom čoveku u Vitini koji je ostao. I onom čoveku u Kumanovu, i onom čoveku u Podgorici. Dakle, Beograd mora da se vrati opet u centar onoga što ja zovem srpski kulturni prostor. I zato smo mi pokrenuli kampanju Beograd je Srbija. I mogu reći da sam vrlo iznenađen u današnje vreme, van izbora, u letnje doba, napuniti salu Beogradske opštine Novi Beograd, koja ima skoro 300 mesta. To je za mene zaista iznenađenje veliko bilo, imajući u vidu, opet kažem, da mi nemamo centralu u Beogradu i da smo prvi započeli kampanju za beogradske izbore, pa što bi rekli, ako se po jutru dan poznaje, onda bi to mogla da bude jedna dobra kampanja i naše učešće na beogradskim izborima, koje će svakako biti na ovaj ili na onaj način, u zavisnosti od toga kada se izbori budu raspisali i kada budemo videli kako će, da li će biti parlamentarnih koje ja očekujem, kao što sam rekao u prvom delu emisije, i na koji način će biti podeljena politička scena. Dakle, to što će biti doprinos naše kampanje Beograd Srbija će biti, uveren sam, nemerljiv, i zbog toga sa velikim entuzijazmom ulazim u celu ovu priču. Posebno još radostan što je tu neku našu ideju su prepoznali ljudi koji nisu članovi moje partije, prosto su nam prijatelji, kao što je rukometna legenda i verovatno najbolji rukometaš Srbije svih vremena Nedeljko Jovanović, koji je takođe pozdravio skup i rekao par reči o potrebi da sport ponovo se vrati na ono mesto koje i u Beogradu i u Srbiji treba da ima. Dakle, borba za normalnu Srbiju, da time zaključim, je nešto što je ključna politička odrednica moje partije, mene lično. Boreći se za normalnu Srbiju, borite se za sve one vrednosti koje ovaj narod baštini i borite se za život običnog čoveka. Dakle, da svedemo mi politiku, ne da izbacimo mitološki deo, čak naprotiv, nego da ga stavimo u službu svakodnevnog života običnih ljudi. E, to je politika na kojoj počiva Miroslav Parović i Narodni slobodarski pokret. Miroslave, puno sreće u daljem radu. Naravno, vrata televizije naša, kao što znam, su uvek otvorena, i ove naše emisije Istine i televizije Istine, kakva je naša televizija. Došli smo do kraja emisije. Do gledanja. Samo slovenski.